Ja vas ne vidim. Dakle, ja potpuno shvatam ovu izmenu i ona je upućena ka tome da sindikati posebno reprezentativni dobiju veći značaj, ali to ne utiče nikako na povećavanje zaposlenosti, na strane investicije, na domaće investicije i na sve ono što je navedeno na smanjenje rada na crno, naprotiv. Posebno zbog razloga što je ovde vrlo čudan način za definisanje reprezentativnog sindikata, koliko sam ja uspeo da shvatim i da uporedim, koji nije u saglasnosti sa preporukama Međunarodne organizacije rada. Tako da mi imamo ovde inicijalni problem, a to je koji sindikat je reprezentativan. I danas, i po ovom zakonu, i po ovim izmenama koje vi dajete. U tom slučaju vi ćete imati poslodavca koji ne zna s kim da priča ili ne zna čiju saglasnost treba da dobije od kog sindikata za ove pravilnike. I zbog toga ja mislim da je to loše rešenje i da to, ne kažem da je dobro rešenje koje je bilo, ali da ovo može da se uradi na neki bolji način. Naravno, ja nisam ponudio bolji način, ali ovo rešenje ne pomaže ni sindikalnom, ni socijalnom dijalogu, niti merama fiskalne politike, unapređenje domaćih stranih investicija i svega ovoga što se nalazi u drugom pasusu razloga za donošenje. Naravno, ne iznenađuje me stav vlade, nego sam samo teo da kažem svoj stav prema tome.